ponovo smo na licu mesta da bismo ispratili još jedan krug Zvezda Granda. Na ulazu gužva, kako ulazimo unutra, tako se u vazduhu već osjeća. Nisam, majke mi. Opušteno, kolega, vazduhu se osjeća tenzija, da je tenzija, da. Da, tenzija, oduševljenje što će svi biti učesnici ovoga skupa i svima je drago što su ovde, prosto toplo im je oko srca. Cilj svake potencijalne zvezde je da dođe do vrha. Ova je sve to bukvalno shvatio. Vrh, brate. A mi ove nedelje imamo vrh kandidate. Ta džigerica, dvojka. Dobro je, ovde sve radi kako valja. E da, šta ima kod tebe, Dačo? Evo ništa, ti. Kako ćemo danas? Neki ćemo da se zezamo. A neki ćemo prežiri lutajuću kameru. Au, bato, nemamo vremena toliko, verujem. Čije se nađe, aj brzo ćemo. Hej, jel sve, bato, ide po planu, a? Ono što zacrtam, gledam da ispunim, do sada je išlo kako treba. Znači, ti si planer, kod tebe ništa nije slučajno. To mi u krvi. I kao neko ko je isplanirao da bude cool, šta bi preporučio kolegama i koleginicama? Da se okanu treme, ljudi moji, to je najgori neprijatelj ljudski. Onda, kod tebe, znači, nema treme. A nema ni frke? Ne, trenutno imam frku, pošto ne znam gde je toalet. Ja se izvinjavam, to mi je frka. Tako je to kad si iskren, a da čujemo kakav je naš sledeći kandidat. Stidljiv. Povučen, skroman. I on nešto cupka, bre. Izgleda je toliko stilje da ne smije da prizna kao Dače. Dobro, druže, a kako si se kao takav onda našao ovde, čovječ? To je bila sasvim slučajno, čuo sam da ima audicija. Aha, a u šta se onda najviše uzdaš, pošto stidljiv je ovde slabo prolaz? Glas, stas i sreće. A vidimo, cupkaš, jel to znak za frku, a? Nije sad tolika frka. Kako će biti. Evo nam jedno ko izgleda okej. Okay, on se zove Denis, a dolazi nam iz... Dolazim iz Berlina. Super, danke, Deutschland, tako to. Nemačka je obećena zemlja, ali nema ništa slično zvezdama Granda, priznaj. Pa ima, ali nije to to. Niko nema što Sale Popović ima. Čime se tamo baviš? Pa radim državnom poslu. A kakva je Angela Merkel, stroga? Pa kako da vam opišem? Ako je kao što izgleda, bolje ne opisuje. Nego šta ima tamo u Berlinu? Pa, u Berlinu ima provod, devojke, ludna noć, kafane, diskoteke, barovi i tako. E, onda bolje te ne pitamo da li imaš ženu, ve? Pa, 50% imam... Koja je magična reč od koje nikad ne bi odmara? Hamburger. Ero, po statusu vidimo da si i ti neki hamburgero, a? Ovo se zove bosanski Šekspir. A pašiš li se nekog sem Saleta? Mama i tati, naravno. A šta to mama i tata očekuju od tebe? Jednu dobru interpretaciju. A šta ti očekuješ od nas? Još po jednu, pa idemo. Konobar, daj još po jednu, e! A na Erin Dačun, ja. Hvala puno, vas ljubazni. Hvala i tebi, a mi idemo dalje. A ljubazno pitamo sledećeg, šta majba je? Ništa, kod vas. Ma ništa, samo nas zanima na koji način se lečite od treme, ono. I nakon toga, kakav treba tačno biti na sceni? Da na sceni budemo mi. Znači da budeš ja. Znači treba biti Mija. Sve kapiramo. Sve što se više trudimo, sve ćemo bolji i bolji biti. A dobro, jesi se potrudio da imaš neki ono scenski pokret nešto? Scenski pokret, da, ima. Ajde da vidimo. Dame i gospodo, predstavlja se Gosmija. Idemo! Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre, da li me pamti ili ne? Pričaj druže, pričaj druže, pričaj mi sve. Bravo! O, onaj klimoglav ti je super. Nego šta misliš, hoće li se ovo svidjeti Karleuši? Pa ne znam, mislim da će reći imat primjedbu na ovu vrstu pjesme, muzike. Pošto ona ne voli baš narodne muzike, ali... Jes, ne voli ona te narodne muzike, ali nadaš li se nekom komplimentu nevezanom za te muzike? Pa, da sam njezin, kao muškarac. A šta ti gledaš? Dođi, Čici. Priđi, priđi. Tako je, tako, ajde malo desno. Ili moje lijevo. Hoćeš ti mene parkirati ili ispitivati? Da, tu para krenuo. Jel ti ljubomoran dečko? Pa onako, okej. Okay. On ti naredio da tako pričaš, a? Ne smijem da ga kudim. Dobra, ajde nam se konačno predstavi. Ja sam Marnela Malkoč, imam 23 godine. Ono, znaš da li si pošla ili došla je?
pa došla. Dobro, a sada neće nešto o žiriju, ali iskreno molim. A joj, ali ja to ne volim da radim. A, diplomatija. U, dobro, dobro, jer voliš da pričaš o sebi. To mi je draže. Ajde onda cepaj. Pa bolje da me ti opišeš onda. Možda ćeš bolje nešto da kažeš nego ja sama o sebi. Šta očekuješ da kažem, čovjek? Pa nešto pametno. E, pošto je kolega također Bosana, znaš već da to nije moguće. Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Šalim se. Nemojte me pogrešno shvatiti. Samo nam reci, šta misliš o konkurenciji? Uglavnom da su dobri. Znači da nisu neki loši, tako da ovaj... Da nemam nekih problema. Budi kao političar i ono, reci sve najgore, ono, ajde, ajde. Ne, nema došaptavanja. Okej, okay, rekao da te naučimo nekim fazonima i forama, ali vidimo da si fina, bre. Možda. Dobro, onda nam i ti malo zapeva, neće. E, sad neću. Ništa, sve ostavljam za scenu. Pa dobro, ali samo malčice da nas zagolicaš. Pa znamo, džaba. Ok, trk ti na oblačenje, a mi nastavljamo duženje sa sljedećom takmičarkom. E, da, hoćeš li nam nešto reći o svojim protiv kandidatima? A, dobro, ipak neću, ipak ću zadržati za sebe. Dobro, onda nam bar reci nešto o sebi. Pa sad ne mogu da nabrajam, ali ovaj, tvrdoglava sam, eto to je dovoljno. Jel bre, što si ti ovdje kad nećeš da pričaš? Pa, da bih pokazala, mislim, šta znam, tako. Pa ne znam, mislim. A Daniela želi nešto veliko ili... Šta se smeješ, bre? Jesmo li te pitali nešto bezobrazno, a? Pa svi bi mi željeli nešto najbolje da dobijemo. E, ne bismo dalje išli u to šta je to najbolje za dobijanje. Bolje nam reci ti. Pa, na primjer, da mi kaže Elna da sam se dobro obukla. Aha, dobar komentar, dobar. A, želimo ti da ti se želje ispune. Imate neku želju? Imamo da i nama Jelena nešto kaže kao, na primjer... Pa, da sam njezin, kao muškarac. Vreme je da ugostimo Vladimira. 1-2. Sve je okej sa mikrofonom, a sa tobom? Pa, uff. E, ne moraš dalje, sve kapiramo, e. Znači, vidimo da ti je mana da si tremaraš, a šta ti je najveća vrlina? Odgovornom vredom. Omiljeni član žirija? E, Jelena Krleuš. Zašto baš ona? Pa, eto, zato, ne znam. Nekako mi je ona najstroža, pa onda i njeno mišljenje mi je nekako se najviše uvažava, najviše primećeno. Očekivani jecin komentar? Super si. Ha, ti baš veruješ u majke. E, jesi li se spremao ili sve prepuštaš slučaju? To nekako će biti sve ono, spontano. A ova eksplozija oduševljenja znači samo jedno. Počinje nova borba za Zvezdu Granda. Čujmo i počujmo naše ovonedeljne kandidate. Svaki komentar je suvišan. Publika zna da nagradi trud, ona je, čujemo, zadovoljna. A da čujemo šta misle kandidati. Tačnije, prva kandidatkinja. Opa, taj osmeh znači da si zadovoljna. Mogla ti mnogo bolje, ali u principu da. A kako si prošla sa komentarima? Super, pa dobro, ljudi su rekli svoje mišljenje, to se uvažava. Neka tako i ostane, idemo dalje. E, aj sad. Imala sam ovaj tremu. Ali kad sam došla gore, još mi se ta trema pojačala. Dala sam sve od sebe i sretna sam što sam prošla, evo, iskreno, to je to. Cveće, prolazak, mora da si prezadovoljna. Pa, s obzirom da mi je ovo prvi put da učestvujem ovakvom nečemu, ja sam zadovoljna i prezadovoljna. A sve sam uzela u obzir tako da ću poraditi na tome, sigurno. Tako je, treba slušati starije, jel' tako? Tako je, tako, od njih možeš svašta naučiti, pa i da ovako vrckaš. Opala! U super baku, super pozdravi od vaše lutajuće kamere!